Ovo je kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo sa jednim kuvanim jelom. Sad ćete vi mene bombardirati, kažete vi što sa tim kuvanim jelom. Ali mi moramo spremati nešto jesti, slatkiši. Oni stoje od pre dva dana, tri dana, koliko već ima, kako smo spremali. Znači, spremit ćemo danas nešto što vi tražite i što mi non stop zvoskate i šaljete te poruke vaše, bako, kad će kvrguša. Pa evo, napravit ćemo tu kvrgušu na baki način. Kako je ja pravim, pa ću vam pokazati. Možete prihvatiti, ne morate. Možete reći, nije tako, to se pravi ovako, ali baka pravi isključivo to ovako. A za nju koristim oko pola litre mlijeka, 3 jaja, ulja, oko 200 g brašna, vidjet ćemo već koliko kako treba da se zamesim, a soli, jedno oko 600 g pilećeg mesa i malo pavlake koji ćemo malo razrediti pa ćemo to posle preliti. To je sve što je potrebno za tu bakinu istorijsku kvrgušu koju vam obećavam već otkad. Tražili ste to za vreme posta, nisam želila praviti, pa evo napravit ćemo je sad. Šta ćemo najprije uraditi? Najprije moramo meso posoliti i staviti da se proprži. Znači malo ulja i meso posoliti. Možete odvojiti kosti od mesa. Ja sam ovdje kombinovala malo belo, malo batak, jedan karabatak, sasvim dovoljno za mene i za deku. Možete staviti začine ukoliko želite. I to ćemo sad staviti u tiganj da prepržimo. Znači, jednu desetinu, 15 minuta da se malo proprši. Znači, idemo sad prvo to da propržimo, pa ću vam onda pokazati detalje. Da, a kecenica oko struka. A kecenica oko struka, kosica da repić. E pa, prvo to, pa onda spremamo. Krećemo, dragi moji. Evo, meso smo malo propržili, znači jedno 15 minuta, nemojte više, nemojte da vam se zapeče, onako fino. Omakli su sipnite vodice, pa malo nek se prodeste. I meso smo spremili i sad idemo da pravimo testo. Najprije ćemo staviti, ako imate ovakvu tepsiju, ali ne morate imati tako, možete imati kako želite. Izmerite u nju koliko je otprilike više od polovine hvata vode. A zapamtite što vam kaže. Znači više od polovine. E, toliko ćete napraviti, odvojiti i mlijeka. Znači da vam to, kad stavite meso taman, bude fino u pola meso u tom testu koju napravite. E, šta ćemo sad raditi? Ja sam odvojila ovako ovaj pekač. I sad ću tu sipati malo ulje. Tu ću sad malo premazati i staviti u rijenu. Da se to ulje dobro ugreje. Znači, ono mora dobro da se ugreje kad ovo budemo sipali da to crčne. Ulje greje, razbit ćemo za čas jaje. Ao, sad me vidite celu, super. Deka mi nije tu, otišao za despotovac. A bajka sama. Trč za kameru, trč ovdje, a dobro, snaći ću se, ali mnogo mi je lakše kad je on tu, on drži tamo i viče, krećemo, može i tako. Znači, idemo jaja najprej umuti. Zatim dodamo brašno, dodamo mlijeko, dobro.
Ja sam otprilike izmjerila za pola litra. Sad ćemo da vidimo. Odvojila sam oko 200 grama brašna, ali bojim se da će to biti malo. Tako je, bit će malo. Još mora dodati. Moram brzo da radim, zato što... E sad, ja sam odvojila ovdje praška za peku. Ja ću malo staviti. Vrlo malo. A, ne to. Nešto sam se smotala. Vjerojatno što sam sam, a sad i žurim. Boga mi, treba će nam preko 300 grama brašna za ovu masu koju sam ja stavila. Ja ću vam pokazati testo, vidjet ćete kako to izgleda. Znači, gusto. To je to. Idemo sad da ne bi zalepila. E, u to sad ubacujemo meso. Evo ga. I sad to ide u red. To, vidjet ćemo koliko ćemo peći, ja mislim do 30 minuta. Od 20 do 30 minuta bit će sasvim, sasvim dobro. Idemo malo kaškavalja. Kažem, to je recept koji ja radim. Svi vi koji ne radite tako, probajte ovako. I tu ćemo sad malo dodati kiselog mlijeka, malo. E, to su sve sad proizvodi Mihajlovića, tamo ćemo ih iskoristiti. To što su nam poslali. Kad nam se ono fino ispeče, izvadit ćemo ga, pa ćemo ga preliti, premasati s ovim i vratiti u red. Evo, ispekla nam se i sad malo da je premažemo. E. Idemo sada to vratimo još jedno 5-6 minuta u rednu. Evo je mekana kao duša. E, to sad mora da odstoji malo, malo ćemo je odvojiti sad od zida. Evo kako to izgleda. Prelepo. Jedva čekam da dođe deka. Da, klopamo.